Sahrana će biti održana u sredu 21.12.2022. u 15 časova na groblju u Petrovaradinu. Ko želi da isprati na bolje mesto, napisala je Nina na svom Instagram nalogu. Nađa Katarina, devojčica koja se borila sa najtežim oblikom rasepa kičmenog stuba, preminula je, objavila je njena majka. Nađa, naša Nađica nas je napustila. Više ništa ne boli. Nema više gala, aparata. Na nekom boljem mestu je, znam to, u svog dedu, prabaku i ostale. Srce moje borbeno, najlepše i najhrabrije.